snaga. Može to malo brže, ne? Može, može. Ajde. Nego šta? Te poklada se? Nego šta? Kako ti teška? Ti meni nikad nećeš. Ti na sto. Aj, skidaj se. Čekaj, ti? Ja ću prvo malo da se gledam. Jeli, ćemo kupati? Jesi uključila bojler? Nije. Ja sam uključila, kupila sam i penu. A šta ćeš ti ovdje? Nisam mogla spavam bez gula, jedan čaj. Ne, pitam te šta ćeš u ovom stanu. Kako šta će u mom stanu? Čekaj, smo se dogovorili da za prvu bračnu noć budeš u garsonjeri. Pa Vasa doš u garsonjeri. Tetkin Vasa ćuti. Pa za normalno je dok ona izađe da bude s vama. Ne, normalno budeš tamo za prvu bračnu noć, jel? Dobro, prva, druga, 10 dana, meni sve jedno. Nama nije sve jedno, gospođa Natalija. A šta će to tako spektakularno se dešao? Neće ništa spektakularno se dešao, nego smo teli malo da budemo sami. Dobro, evo, vaša soba, budite sami, baš me briga. Mislim, nas nije. Zidovi su tanki. Znam. A, tu smo, dakle, nešto ne sme da se čuje. A šta ćete da radite? Ono što se radi prve bračne noći. Čitat ćemo knjige. Ajmo. Stvarno nisi fer. Ma nemoj. Šta će to? Traži knjigu. Odlično si Zete izabrao, Ubistvo u Orient Expressu, Agatha Christie. Super knjiga za prvu bračnu noć. Nema hleba. Uzmi sam. Paprike su fantastične. To tvoj dečko pravio, šta si zinula u mene? Svarno? Ljubav je ti istina. Jeste, jako. Istina, sigurno da je istina. Viš kako si samo upecala. Tetka, nisam som. Som je ja. Viš dušo, koji si ti riba? Kako to misliš? Pa mislim, lepo se slažete, pa se pitam, ko je riba kompatibilna sa somom? Ne razumem. Jel ti studiraš 15 godina? Ne, ja dajem sve u rok. Sve desetke. Pa što sreš s ovim dedom, može tata ti bude? Molim te. Nemoj me moliš, neko kaže devojice i da idemo u garsonjeru, da se selimo. A ona ko će frajera sa stanom u centru i ga potraži nekom drugom mestu, znači što se vrati odakle je došla. Odakle si ti izušla? Odavde, a šta, selite se? Zaboravio sam da ti kažem, izgubili smo ovaj stan na pokeru pa se selimo u garsonjeru, bre. Ni dvoje, ni u garsonjeru, a ja iznajmljamo stan. Nema šanse, odmah da ti kažem. Ko? Odakle nam pare, čoveče? Pa nemamo. Pa ono ti oglasi pa vidi cenu. Lepo srpski pitam, šta ova garderoba radi u ovoj sobi i šta se ovo dešava? Koja garderoba? Nemoj da se praviš luda, sad ću ja skočiti kroz prozor, majke! Nemoj samo opet skačati kroz prozor. Dešava se to da je Kameni zainteresovan, da se on i Ana venčaju. S kim hoće Kameni da se venča? Sa Ana, mi si glup čovječ. Šta, ona hoće da oženi moju ženu? Jeste. Pa šta? Znaš šta? Pašće krv, majke mi moja! Nemoj se prositi pa svoju krv bez veze, rešit ćemo to na neki evropski način. Pa ko je to evropski način, majke ti? Pa, jel ti znaš da su danas hit razvedeni muškarci? Pa kak' to razvijem sam? Pa ti si mlad, lep, perspektivan, još da se razvedeš da budeš hitić, razumiš? Znači ja da se razvedem od Ana, a Kameni da je oženio. Ja sam mi rekla Pajo da meni to bez veze. E, Ana, ti da ćutiš. Kamen uopšte nije loša prilika, on bi donio kući materijalnu sigurnost i fizičku bezbednost. Ne mogu da vam šta vi uopšte pričate. Nija isto. Što? Vi udajete udatu ženu. Pa ne, nije udata. Kako nije udata? E, Pavle, niste venčani u crkvi? E, nismo. Pa kakve to veze ima? Pa vi ste samo registrovani, razumeš? Vi niste muž i žena, nego ste bračni drugovi. Venčanje je za ljude, registracija je za auto. Ti si, Pavle, taksista, bar bi to trebao da znaš. Sad ja treba da te učim. Dođi, ja nešto ti pomogaš. Dole su na ulazu dopušteni. Još ne, nije povoljan trenutak. Eli, koliko je moj deo? Rekla si, hoćeš 300. Hoću pola. Znači 500. Rekla sam pola. Dobro, 650. Okej. Mene si mislio, mamicu ti jebe. Tetka! Da naš ne daš? Znaš kakve su fotke. Ovdje se drže za ruke, ovdje se drže za... Ovdje se ljube. Ostalo je čista pornografija. Kako ste ovo slikali? Ma, ne pitaj. Evo mi stigli na partiju, gde je čovjek, gde su žetoni? Lako, prvo dobroveče. Dobroveče, a šta radi ovi novinari ovdje? Došli po senzaciju. A, pročulo se, već vidim naslove Kameni pađu, ali boli heroji. Jok, nije to u pitanju, nego ja valjam neke paparaco fotke. A, celebrity su hoćeni na delu. Da pogađam futbaler i pevaljka. U pitanju su dva inspektora beogradskog MUP-a. Vidi ovo, pa vidi ovo, pa vidi ovo, a? Šta kažete?
Da cepamo nalog. Odlično. Evo. Nema naloga. Ok. Izvolite vaše fotke za uspomenu i dugo sećanje. A film? Film ćete dobiti kad kamen izađe iz garsonjere tutanj. Ti rekao, ne daj, pusti me to. Stevo, puštaj. Ti si se osvežio, ljubavi. Aha. Pavle. Kaže. Tebi se verovatno smučilo da taksiraš. Pa kako nije smučilo? Pali klimu, gasi belu, pali grenje, gasi grenje. Otvaraj, zatvaraj, pijani, babe, dede. E, vidim. Moj direktor je super prijatelj s ovim pomoćnikom ministra kulture. Kojim bre, ima ih više. Petrović! A, te čekaj, pa to onaj što je bio u kustos muzeja savremene umetnosti. Tako je, pošto je sad mesto upražnjeno, traži adekvatnu zamenu. Kome, tvom direktoru? Petroviću, idiote. Nećemo se, vređamo polako. Dobro, to neko mora bude struke, ne mogu staviti neko za partijska. Tako je, to treba raditi čovjek sa diplomom istorije umetnosti. Ja neki moj kolega neće. Ili ti? Ja? Ja bih rekla svom direktoru, on te preporučio Petroviću, ovo se načelno složi, samo su poznati. Su poznao mi što? Pa da budeš kustos, idiote. Dolazi na večer. Ko? Petrović, nije sigurno moj pokojni deda Čedomir. Ja budem kustos. Tako je. Ja sam se malo raspitala za tog Petrovića. Gde u policiji? Joko, ovde ništa normalno u policiji. Dobro, šta saznao? Sve najgore. Redovno ide u pozorište, čita po 100 knjiga godišnje, isključivo sluša klasičnu muziku, druži se sa snobovima, smiren je kao smrt i ne voli nervozne tipove. Seksualno opredeljenje? Krije ko zmija noge, verovatno gej. Dobro, šta predlažete? Ti da se smiriš, mi ćemo da vežbamo fine manire kao stari Beograđan, ja? Da, ono, dalje rođaci to. Kraljevske porodice. Mm-hmm. Okačimo sliku ovu što je Kamen kupio lepo i miri, otvorimo Bordeaux iz 93. Vasa napravi gala klopu. Francuska kuhinja. O, super, ja se slažem. I ja sam bez te klope. Kako bez klope vas? Lepo, nemam vremena, večeras treba da se vidim sa ekstra ženskom. A pošto idem autobusom, moram da krenem 2 sata ranije.